Ćao, ja sam Red i želim da vam ispričam o Transformersima, mehaničkim bićima iz drugog sveta. Postoje Autoboti, oni su dobri momci, i Decepticoni. Oni se bore za malu vrstu robota koji se zovu Minikoni, čiji se brod srušio na zemlju pre mnogo hiljada godina i koji su rasuti po celoj planeti. Decepticoni žele da ih se dočepaju da bi povećali svoju snagu, ali Autoboti će ih zaustaviti. Transformers. Džungla. Idemo! Hajde da ih sredimo, momci! Nema šanse, napašćemo ih sa obe strane. Da li si poludeo? Kakav ti je to plan? To su Megatronova naređenja. Dobro, u redu! Hajde da ih raznesemo već jednom! To je to, vas dvojica ih zadržavajte. Transformacija! To je bila čista sreća. Ne mogu da verujem, čak i simulacija preteška za njih. Vi sebe nazivate Decepticonima? Imate sreće što je to bila samo vežba, a ne prava borba, inače bi svi bili uništeni. A ti, Starscream, očekaj mnogo više od mog zamenika. Ali, gospodine, ne možete mene da krivite, trebalo je da me pokrivaju. Zaboravi, ti ne možeš ni sebe da paziš. Mislim da ovo samo pokazuje da komandant bez Minikona nije dobar nikome! Megatrone, obećavam da ću biti bolji ako mi dozvolite da uzmem sledećeg Minikona. Mislim da će zaplakati! Hej, povuci reč! Prekinite! Šta? Slušajte, to je signal novog Minikona. Pripremite se za lansiranje. Odlazimo odmah na zemlju. Transformers. Red se nije baš potrudio da stigne. Ma uživaj, evo ga! Hej, društvo! Izvinite, ali morao sam da odnem po sitnice koje nam mogu zatrebati. Da li si sigurno poneo dovoljno stvari? Opljačkao si neku rasprodaju? Naravno da ne. Ako nastavimo da se družimo sa Autobotima i Minikonima, zatrebaće nam neke stvari za ljude. Uvek budi spreman, to ja kažem. U pravu si, valjda to ima smisla. Rede, ovo liči na opremu za kampovanje. Da, to je to. Cool! Idemo na kampovanje! Nadam se samo da imaš neki sprej za bube. Imam sve. Idemo sad. Alexis i Carlos nisu znali da će nam sva oprema koju sam poneo u jednom trenutku zatrebati. Trebali smo da krenemo na misiju sa Autobotima koju niko od nas neće zaboraviti. Zašto se ovaj Minikon nije aktivirao? Nisam siguran. Moguće da su podaci zaštićeni. Ali kako je to moguće? Ne znam. Lijep ulazak, Grinder. Poneli ste dovoljno zaliha. Znam. Red je mislio da će nam dobro doći par stvarčica od kuće, to je sve. Jel' tako? To je signal novog Minikona. Red Alert, da li možeš da pustiš na monitoru? Da, gospodine. Našao si lokaciju. Odlično, krećemo. Koordinate su zapamćene, Optimuse. Lansiranje!
Ljudi, pogledajte ovo mesto! Ovo je odličan teren za vožnju naših BMX-ova! Pogledaj. O, to je jelen. Nadam se da ih ima još. Ej, društvo, znam da me ništa tamo neće uplašiti, dokle god nema tigrova i pantera. Mućni malo glavom, Carlose. Ovo je šuma. Da, naravno, samo sam vas proveravao. Hajde, okupite se svi, imamo posla da obavimo. Idemo da pronađemo tog minikona. Hotshot, neka Jolt uradi izviđanje iz vazduha. Okej, Jolt, kreni u izviđanje. Kako izgleda gore, Jolt? Hej, Rede, izgleda da vidi nešto. Odlično, pronašli smo ga. Idemo tamo. Idemo, ali na koju stranu? Mislim, vi ste šef, ali ovo baš i nije autoput. Mislim da ćemo odavde morati da hodamo. Ostavit ćemo opremu ovde. Broj 1, ostani ovde dok se ne vratimo. Drago mi je da će neko paziti opremu. Nadam se da neće biti usamljen. Biće on u redu. Da li ćemo stvarno da hodamo? Ako ne želiš, uvek možeš da ostaneš ovde. Šta? Dolazim! Ovo je odvratno. Zašto su minikoni morali da završu u ovoj nedođiji? Ne možeš to da uradiš. Ne možeš da sečeš drveće. To su živa bića i ona pomažu zemlji. Ali stalno mi je na putu. Pokaži malo poštovanja. Ipak, mi smo gosti na ovoj planeti. Samo ostavi drveće. Šetnja će biti vredna toga. Hej, društvo, dođite ovamo! Mislim da imamo sreće. Izgleda da ovde postoji put. Da li si siguran? To je super. Postoji put? Kako to da čak ovde postoji put? Ha, vidite, rekao sam vam. Odlično. Pitam se ko je ovo mogao da uradi. Mislim da znam. Ovaj put vodi pravo do mesta gde je signal minikona. Super, idemo na vožnju. Ajde, momci, pratite me. Stvarno treba da se vrati na otvoreni put. Mislim da si u pravu. Ukrcajte se svi, idemo da pronađemo tog minikona. Naravno, Optimuse. Transformers. Drago mi je da sam video ovaj put. U pravu si. Ali još uvek pokušavam da shvatim odakle put ovde. Za nezakonitu seču šuma. Da li si ozbiljan, Rede? Šta ti to znači? Znači da seku drveće bez potrebne dozvole. To izaziva mnogo oštećenja na planeti. Zato što drveće i biljke proizvode kiseonik neophodan čoveku. Takođe usporavaju globalno zagrevanje pretvarajući ugljen dioksid u vazduh. Ponekad ljudi zaborave da sve delimo sa prirodom. To će nas koštati ako ne budemo pažljivi. Hoćeš da kažeš da se svo ovo drveće nezakonito seče? Globalno zagrevanje će postati sve gore i možda život na planeti bude nemoguć. Žao mi je. Znate, volio bih da ljudi shvate da budućnost ljudske rase zavisi od toga kako ćemo zaštititi prirodu danas. Red je u pravu. Na prvi pogled ova planeta izgleda lepo, ali ima nekih ozbiljnih problema. Dakle, jesi li siguran da je ovo dobar pravac? Da, programirao sam lokator lično, zato sam i siguran da smo na dobrom putu. Pronaći ćemo ga. Preterano sam uveren kao i obično. Šta si rekao, Starscream? Ništa, pričam sam sa sobom. Nastavi zato što niko drugi više neće da te sluša. Šta si rekao? Da, Starscream, odustani! Ti ne možeš da pronađeš put do minikona čak ni ako ti pokažem. Ovako! Minikon? Pa, gde je? Taj minikon pripada meni. Mislim da smo jako blizu. Nađite ga! Ko stigne poslednji je pokvareni robot! Taj minikon će biti moj. Neću dozvoliti razbijaču i ciklonu da ga uzmu. A kada ga uzmem, Megatron mi neće stati na put. Transformers. Transformers.
Hotshot! Da li si dobro? Da, jesam, ali ovo je bilo blizu. O ne! Promašio sam! To su oni! Deceptikoni! Trebalo je da znam. Mi smo došli po minikona! Ne ako ćete ga koristiti u zle svrhe. Šta mi radimo, te se ne tiče, Optimuse. Raznesite ih! Deco, bežite! Ti kreteni. Drveće je pod vatrom! Ne pucajte ako nemate čist cilj ispred sebe. Ne smemo oštetiti šumu. Ma daj, ozbiljni ste. To je naređenje. Obožavam da lovim autobote! Transformacija, sada! Ti kretenu! Transformacija! Pokazat ću im kako se to radi! Dalje se sa puta! Ciklone! Ti nisi u ovoj ligi! Pomeri se da ti profesionalci pokažu kako se pravi ozbiljna šteta! Blokiraš mi metu! Ne, životinje! Rede, čekaj! Ne ovuda! Ovamo! Da li su životinje bezbedne? Budi siguran! Optimuse! Deco, jeste li dobro? Da, hvala što si nas spasio. To je bilo super! Moramo da ugasimo vatru. Odmah! U pravu si. Red alert, hotshot, napred i centar. Treba da proveriš svoju garanciju! Mislim da je istekla! Daću ti servis koji neće zaboraviti! Vas dvojica prekinite da se svađate. Megatrone, gospodine! Pogledajte, oni beže! Šta? Pogledaj kako kukavice trče. Da krenemo za njima? Ne, moramo da pronađemo minikona. U redu! Ovo je jako opasna situacija. Hajde da ugasimo tu vatru. Da, gospodine! Ali Optimuse, šta ako Deceptikoni prvi dođu do minikona? Gašenje vatre je mnogo važnije od toga. Bezbednost životinjskog sveta u šumi je prioritet. Koncentrišimo se na borbu sa vatrom. Da, gospodine! Idemo na posao! Deco, vi ostanite na bezbednom. Uradit ćemo šta možemo. Ovo može da rashladi stvari. Ne mogu da je zaustave. Prebrzo se širi. Treba im naša pomoć. I treba im voda! Da, u pravu si. Okej, kreni, Laserbik. Vidite, pronašao je jezero. Odlično! Ali kako da donesemo vodu ovde? Ne znam. Znam šta da uradimo. Upotrebit ćemo kontejner sa opremom kao aparat za gašenje požara. Dogovoreno? Uradi to. Sparkplug, javi se. Da li me čuješ? Imamo situaciju. Šaljem ti naše koordinate. Donesi kontejner kod nas. Vatra se približava. Izdržite. Kada Sparkplug stigne ovde, bit ćemo dobro. Pripremite se, evo ga dolazi. Stižeš u pravom trenutku, prijatelju. Kontejneru, otvori se. U redu, hajde da uradimo to. Red alert, preuzmi vođstvo. Krenuo sam, gospodine. Hajde da im pomognemo. Naravno! Haha! Eno je! Ploča minikona! Pa reci mi, razbijaču, gde je? Gore! A? Sada je vidim. Molim vas, dozvolite mi da ga uzmem. Ovaj je moj. Verujem da je za dobrobit Deceptikona bolje da ja povećam svoju snagu. Ali rekli ste da je sljedeći minikon kojeg pronađemo moj. Razbijaču, želim da isečeš to drvo. I pobrini se da ne oštetiš minikona. Odmah, gospodine! Ali Megatrone! Prestani da me gnjaviš, Starscream. U redu. Sada je sve pripremljeno. Odlično. Svi smo spremni. Spreman sam kad i vi. Idemo. Palim pumpu. Izgleda da je pritisak dobar. Evo stiže voda. Toliko od te vatre. Da, uspelo
je. Odlično! Optimuse! Mi možemo da preuzmemo ovde. Vi zaustavite Deceptikone. U redu, hvala. Uskoro će još jedan minikon biti moj. Šta je to? Deceptikoni, vaš mali lov se ovde završava. Mislio sam da smo te oterali, Optimuse. Uhvatite ih! Autoboti, u napad! Rasteću tu komande! Ne, ako ja to uradim prvi. Mi ćemo uzeti tog minikona! Minikoni se neće koristiti kao oružje za rat. Radit ću sa njima šta god poželim, a ti ne možeš da me zaustaviš. Transformacija! Šta? Šta on to radi? Kao da je poludeo! Taj minikon će biti samo moj! Imam ga! Konačno jedan je moj! Moj je moj lični minikon! Hajde, skeniraj me! Daj mi ono što zaslužujem! Da, pokaži mi mog partnera! Zvaću te Svindu! Transformiši se za mene! Imaće dovoljno snage da vladam i zemljom i nebom! Dođi kod mene, Svindle! Ukombinujmo se! Transformacija i kombinacija! Šta to misliš da radiš, Starscream? Pokazat ću vam moju neverovatnu snagu! Čuvajte se laserskog topa! Pogledaj šta sam uradio! Moje moći su neverovatne! On je van kontrole. Platit ćeš mi, Starscream! Deceptikoni, povlačenje! Ej, autoboti! Biće vam bolje da pripazite na mene od sada! U pravu je, mogao bi da izazove velike nevolje. Ako mene pitate, mislim da je malo poludeo. Optimuse! Dobre vesti! Uspeli smo da ugasimo vatru! Odlično obavljeno. Nadam se da niko nije povređen. Svi su dobro! Hej, šta se desilo? Nisu valjda Deceptikoni stigli do minikona pre vas? Nažalost, upravo se to dogodilo. Žao mi je. Trebali smo da ostavimo vatru i pomognemo vama. Ne, Rede, nisi u pravu. Vi ste nam pomogli. I ugasili ste vatru. Uradili ste pravu stvar. Imaćemo još prilika da povratimo minikona. Ali ne bismo imali još jednu priliku da spasimo prirodu da nije bilo vas. Da je šuma izgubljena, prošlo bi mnogo godina dok se stvari vrate na ono staro. Vi ste sprečili katastrofu. Zadovoljan sam kako je sve ispalo. I mi smo. Tog dana sam shvatio da autoboti nisu samo mašine. Oni gaje osjećanja prema živim bićima isto kao i mi. Optimus je znao da je važnije da sačuvamo prirodu. Sklanite se s puta, ja ću to da sredim! Transformacija i kombinacija! Ajde laserskim topom! Tako je lako. Sigurno sam najmoćniji Deceptikon u univerzumu. Snažniji čak i od Megatrona. O, to ćemo tek da vidimo, Starscream. Ha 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 ha!